Ćao svima, ja ću se služiti telefonom zato što mi fali prezentacija, da znate. Dobro, koliko vas uobičajeno dođe na ovako predavanje? Stvarno je sad manje nego uobičajeno. Danas je malo tipa duplo više. Duplo više, dobro, okej. Okay. E sad, zašto vas to pitam? U životu ćete u većini slučajeva biti u manjini i tamo je lepše, da znate. Suština je u tome da radit ćete stvari koje većina ljudi ne voli i koje su većini ljudi teške, ali da biste uživali više od proseka i od većine ljudi, morate da radite te stvari. Zna neko ko je Miroslav Mišković? Čuli ste, pretpostavljam se. Da, okej. Okay. Smatra se jednim od najbogatijih čoveka Balkana, po nekim raznoraznim računicama. Da li je prvi, peti, treći, nije ni bitno. Jedna od stvari koju sam ja čuo od njega je da nije mu sve nisu mu sve donele financije, ali jedna od osnova jeste. Tako da ovo će pre ili kasnije da vas sačeka, što ga pre savladate, to bolje. Sad, meni je suština da mi sada imamo u stvari razgovor o tome, a ne da vam ja sad nešto tu pričam šta je ROI, šta je šta, okej, ispričat ću vam naravno, ali nije suština u tome jer ćete to svakako da naučite. Da imamo prezentaciju, jedna od stvari je ChatGPT, to ste sad uhvatili, čuli, to je sad sve će da nas zameni veštačka inteligencija, neće, oće, kao i svaka druga nova tehnologija kad dođe, nešto će da promeni, to je definitivno. E sad, ja njega kad sam pitao, dobio sam nekoliko stvari koje su bitne i šta je to bitno za osnove financije. Znači, šta su prihodi, šta su troškovi, šta je neto, šta je bruto marža, šta je novčani tok, šta je likvidnost, odnosno racio likvidnosti, stopa povraćaja na kapital i stopa povraćaja na investicije ROI. I u principu, to i vi možete saznate i celo ovo predavanje može trajati 10 minuta. I to je definitivno budućnost. Znači, taj deo će se uvek izmeniti. Zato nije ni suština da mi sad naučimo napome definicije određenih stvari, nego jednostavno dobijete širu sliku. I jednu lekciju koju mislim da vam je najbitnija koju naučite. Je neko čuo od vas za Kaizen? Kaizen. Niste, dobro. Iz kojih škola dolazite? Ajde malo se upoznamo. Šta ste, ekonomska, niste, tehnička? Gimnazija? Dobro, vi? Šta je to, gimnazija? Dobro. Tesla, dobro. Tesla. Turistička, dobro. Napred, napred, samo upadajte. Vi pozadi? Tesla svo troje. Dobro, znači, ćao. Znači, mešoviti smo, dobro. A šta vas je navelo da uopšte dođete danas, nedelja, lep dan, pogledajte idealno, ada, zezanje, igrice, šta god. Mislim, ima mnogo... Šta? Obaveza. Obaveza, dobro. Dobro. Ostalima? Šta vas je navelo još? A? Nije valjda samo obaveza, ali vas bičuju ovde, šta vam radi? Pa ne, mislim, da ako se zove kad sam rekao obaveza, mislio sam kao, okej, okay, možda ja nisam htio, kao što na jutrosnom trening baš nije mi se išlo realno, ali kako se zove, to je nešto što smatram da treba da se uradi kako bi se ja poboljšao. Šta treniraš? Ja veslanje. Odlično. Koliko godina? Uskoro godinu dana. Dobro, dobro, super. I koja je razlika tebe pre godinu i sad na veslanju? Pa, ako ovako opipljivi rezultati, smršao sam 9 kg, da sam nastavio, imao bi sad vratno 103, 104, ja sam sad na 88, 87. Odlično. Kako se zove, puno mi je lakše kao fizički nekim tvarima da se bavim i jednostavno mi je lepše, zato što kao imam nešto što me kao drži. Pobešao sam školu zato što kad imam neke osjećaje o obavezama, na nekom sam bolje mentalno mesto i onda mi je lakše da funkcionišem u svim osnovim sferama. Super, aj nek neko googla šta je Kaizen, pa ćemo se vratimo na to, ali bitno nam je za današnju priču, jako vam ne izgleda da je bitno. Ili pitajte ChatGPT, nije ni bitno. Šta vam kaže? Ok, znači to što si rekao je nešto što, znači to si uradio za godinu dana, je tako? Da. Ok, to je super. A jel ima neko očekivanje da se to uradi za mesec dana? Pa, recimo, se smrša 9 kilo za mesec dana. Pa, ljubi glavno bi manje. Ok, super. Jedna od stvari u budućnosti koja će vas definisati, a to je to strpljenje. Ne strpljenje u smislu ono čekam i trpim. U negativnom smislu, nego jednostavno da znate da su neke stvari procesi, jer izgooglo neko šta je Kaizen. Ne Kaizen je neka japanska metoda, nije ni bitno. Suština Kaizena je da je u principu to kao neka nauka o poboljšanju. E sad, znate da je na Kaizen, Kaizen je doneo ovde, znate kako je Mitar Mirić? Znate, da?
E, on je Dono Kajzer na Balkan, iako vam to zvuči čudno. Znači, ima jednu pesmu koja kaže voli me danas više nego juče, a manje od sutra i sve tako redom. Ne znam da li slušate tu muziku, ali ovo je korisno, bez obzira na sve. Suština je da je on tu u stvari definisao šta samo treba da radite. Znači, to je svaki dan bolji po milimetar u odnosu na juče, sutradan u odnosu na prekjuče i to je to. Ništa drugo ne radite. Znači, samo je suština da ste danas bolji nego juče, pa sutra nego danas i tako non stop. I samo radite na tim malim poboljšanjima. I tako dođeš do 9 kg, tako da dođeš do nekih opipljivih rezultata, tako dođeš do uspešne karijere, uspešno završenog fakulteta i sl. Znači, vi ćete sad krenuti na fakultet i fakultet je ništa drugo no to. Ako to budete radili, dobit ćete lekciju za ceo život kako se nešto radi. Znači, ne dobijaš peticu iz matematike ili nebitno desetku iz nekog ispita tako što se probudiš ujutru, proguto si knjigu i nešto se desilo. Ne, nego tako što si uradio neki kontinuitet sa malim koracima i jednostavno sve prebacite u te male korake i bit će vam lakše. Ali svaki dan. I onda odjedanput će ljudi da se iznenade šta ste vi uradili za godinu dana. E, i to mislim da je najbitnija lekcija koju danas treba da ponesete. Da ćete naučiti šta je ROI, šta je EBITDA. Nije ni bitno uopšte s te strane. Znači, ChatGPT mi je to rekao za manje od minut. I vama treba 5 minuta pročitati. Kraj. Znači, taj moment tolikog dostupa informacija vam neće biti ključan u odnosu na to da naučite da je promena konstanta. I ako postanete promena, onda je super. Onda ništa neće biti teško i ništa neće biti prebrzo, a sve ide sve brže i brže. I non stop ćete to imati. Pitanje je koliko će se za 10-20 godina još više sve stvari ubrzati. I ako niste non stop u tim promenama, bit će vam muka onda od jedan put, ja opet se menjamo, da, ali ako non stop radiš nešto malo po malo, ti ni ne osjećaš, ti navikneš da si promena. I to je to. I tako ćete završiti fakultet, dobiti najvišu ocenu, završiti srednju školu, uspeti u karijeri, uspeti na poslu, uspeti u privatnom biznisu, nije ni bitno, uspeti u odnosima s devojkama, uspeti u odnosima s momcima, uspeti u braku i tako dalje i tako bliže. I to je ono što sam teo najbitniju stvar da vam prosto prenesem, što mislim da danas treba naučite. Mitar Mirić je metafora, sad ovdje imam kako izgleda taj album, izgleda smešno, ubi Bože, ali nije ni bitno. Ima sam tu nekih stvari, pošto kod nas je te financije u većini slučajeva da sretnete da se ljudi bave porezima. Sad ima jedna jako lepa sličica koja kaže imate dete koje drži sladoled i plače i kao kako da naučite odmah dete na poreze tako što mu pojedete 30% sladoleda. I to je to. Znači, kad krenete u biznis, vi dobijate nevidljivog partnera koji vas košta trećinu. I ne možeš ga se osloboditi. To je to. Što se pre naviknete na to, to je to. Ne možeš se boriti protiv njega, to je besmisleno. Ulazite u nešto što, jako vidim često na ovim prostorima, da je bitnije državu zajebati za dinar nego zaraditi 100. Jer nekako veći je ćef, ne znam zašto. Nikada nisam došao do toga, ali bolje zaraditi 100 nego zajebati za dinar. Ne samo državu, nego i bilo koga drugu. To je neki, nešto onako što se dešava, što bude kao bitno i značajno sa te strane. Tako da nemojte u to i ući ćete u jednom trenutku u to da se financije u stvari svode na poreze. Da li ovo trebamo? Ali financije nisu samo porezi. Porezi su samo deo financija. Jesu jako bitan i vama, pogotovo ako krenete u preduzetništvo, bit će jako bitne. Čak i ako radite negde, susrećete ćete se sa nekim raznoraznim pojmovima, ali nije jedan jedini deo. Jer ako se prebacite da su porezi jedino, vi onda se bavite samo šta misli poreska uprava i vi se ne bavite biznisom. I zapamtite jednu stvar. Uspeh biznisa ili biznis je iznad poreske optimizacije. Kod nas poresku optimizaciju misle da drpe nešto. Znači, to je legalno izbjegavanje plaćanja poreza. Da se razumemo. Ne opcija, mi sad nešto ćornemo i to kao ne funkcioniše, ne radimo uopšte, ne prikazujemo, ne kucamo. Znači, to nije poreska optimizacija, to je rad na crno i to je ništa, iskreno da vam kažem. Znači, to nema nikakvog smisla. Znači, biznis je iznad poreske optimizacije. Znači, ne da uradite foru, nego da uradite biznis kako je najispravnije. A onda možete to da poreski optimizujete. Znači, jer je fora super da ne kucaš, ali to nije biznis ispravno. Ne možeš ti da vataš ljude ko budala, ko je šta, de kuco, de su pare i ostalo. I onda izgledate ko šverceri na pijaci. Neki novčanici ispade odavde, ono sve tako nešto. I to nije biznis. Mislim, i to može da zvuči lepo, ali to nije biznis. I onda se oni bave samo pravilima šta kaže poreska uprava.
Međutim, to su zakonska pravila koju treba se pridržavati i možete da ih se pridržavate. Znači, prosto sve uredniji su za 10 godina bit će još uredniji i jednostavno da polako dolazimo na neki nivo da smo pristojna država. Znači, ne sada ne kažemo da smo wow, padanjem nesvesta, ali to vrlo lepo ide nekim smerom i mislim da se neće zaustaviti. I da, moguće. Ne znam sad, ono, vrlo je nezgodno kad dođete iz tog okruženja. Ste videli nekad onu sliku, ono, polupuna čaša. Čaša i do pola vode. I sad, to je razlika u posmatranju sveta da neko kaže poluprazna ili polupuna čaša. E, vaše okruženje će to da vam odredi. U smislu, ako vas definiše da ne možete nešto, nije moguće, ne kažem ja da je sve moguće, ne kažem da sad treba budete sumanuti ludaci da idete da pravite novi Facebook. Znači, nije to poenta. Znači, treba budete malo i proračunati sa te strane. Ali nemojte da vas zatruju da je ovde sve nemoguće, ovde je sve katastrofa, sve je korumpirano, sve ne funkcioniše itd. Prvo i da je tako, a ko ti brani da, da ne radiš ništa u Srbiji nego da radiš nešto van? Jel imaš neku zabranu? Nemaš. Znači, nemojte da tražite izgovor jer je to mnogo lakše ga naći nego uraditi nešto. Da, bit će vam teže, da se razumemo. Verovatno nego nekom prosečnom Amerikancu, Britancu i sl. To ne znači da nije moguće, ne znači da nije lepo prosto da uradite tako nešto. Tako da nemojte to da vas okružuje i da vas truju od ranih dana, znači nebitno koje je okruženje, da li je to lično okruženje same porodice ili slično, ne znači da je to istina. To jeste istina za tu osobu, ali za neku drugu nije istina. I moguće je prosto. I uspeh je vrlo individualan. Znači, ne meri se samo parama, meri se različitim parametrima i svakoga za sebe individualno smatra i tražite šta je vaš uspeh i ka tome težite. Nemojte da vam određuje bilo koja kultura, ma da li ona bila Instagram, TikTok ili bilo koja druga kultura, da je to nešto što je uspeh, da mora voziti Lamborghini u, kako se zove, pustinju u Dubaju. Pa i nije vaš neki uspeh, verujte mi. Nagutate se peska. Tako da ne znači, nekom je to super, opet s druge strane. Tako da nije to suština sa te strane. Šta je vaša suština, to sami vidite sa sobom. Nemojte da idete u fazu, ja ovo je ovako i sad ja nisam uspešan. Naročito to može da vas pogađa ovim godinama gde vam različiti ljudi poput onih kombinacija koje vam nude novac sutra, preksutra, sad ćemo uradimo ovo i mi znamo varijantu, ovako će padne valuta, neće i ostale fore. I toga treba da bude sve više, zato što će vrlo brzo se filtrira. Ko se peca na to, on treba tamo i da ostane. I treba da mu uzmu sve pare. Treba da bude na ulici gladan, jer on drugačije ne može da nauči. Znači, kad se pecate na te kockarnice ili kockarnice u drugom obliku zvane trejdovanje i tako dalje, tako bliže, sad nisu sve, ali vrlo je to upitno šta jeste, šta nije. Tako da te stvari je super da ih ima što više, jer će nam biti lakše da odvojimo ko je smislen, ko je besmislen za rad. I jednostavno oni tamo, mi ovamo, levo i baš nas briga mi. Ta dva sveta nemaju dodira. Mene nikada niko nije kontaktirao sa tim forama. Ne znam zašto. Verovatno ima nešto što su videli. Znači, kad sam bio mlađi, niti sad. Nikada. Ja stvarno, ja mislim da taj svet ne postoji. Izgleda da postoji u velikoj količini. Sa te strane. Tako da, nije bitna taj detalj. Izaberite šta je vama okej i to radite. Znači, nije loše biti zaposleni, nije loše biti preduzetnik. Sve to individualna istina za svakog. Ok? Dobro, malo da pričamo i o financijama. I jedna glavna stvar je da jedini koji će biti kriv za kako će izgledati vaš život, te osoba koju pogledate ogledalo, niko drugi. Ni Vučić, ni Sloba, ni koji god političar bude bio, ni Biden, ni Putin, ni šta god od toga, ništa od toga neće imati utice, osim osobe koju vidite ogledalo svako jutro. Ako se gledate ogledalo. I jednostavno držite se toga. To će vam najviše odrediti. Naravno, vrlo filtrirate šta do vas dolazi. Znači, ako do vas svaki dan dolazi, kako neko trejduje, šeta se u nekim, kažem, Dubaji od ovo iz Balkana, Dubaji je čudesna destinacija, kao da, ne znam, bacaju zlatnim polugama se gađaju, to tako izgleda, a uopšte nije tako, mislim, ne znam u čemu je fora, ali tako. S te strane, to je jednostavno to. Znači, vidjet ćete mnogo. Jel zgađao malo Andrew Tate? Jeste, a? Pa naravno, vi ste mu ciljna grupa. Znači, pecate se na šarene laže. Ja ga ne. Da. Cijela fora je, nije on prvi i neće biti poslednji sa tim varijantama. Znači, kako se zove onaj, Dan Bilzerian ili tako nešto, jeste videli nekad njega? Jeste i njega, e. A znate da je ono teški folirant?
Da, pa kad mu vidiš bilanse, da, financije kažu sve. Da, znači, uglavnom, cela fora, zašto će nam služiti financije, tu imate i na lokalu ovde, samo ne dostignu taj nivo. Znači, zašto ja volim financije? Zato što kad ga nađem i nađem njegov financijski izveštaj, on ne mora više ništa mi kaže. Sve mi je jasno. Na company wallu. Recimo, na primjer, na company wallu. Na company wallu možeš da gledaš ceo region. Znači, nema šta ti priča. Ako ti priča o uspehu u biznisu, nema neku smislenu firmu. Da ne pravi bar neku količinu para. Znači, ne mora da pravi 5 miliona eura godišnje. Mabate, mora da ima neki promet, mora da ima bar 100.000 eura. Bar nešto da je uradio, pa nešto može ti prenese. On kao pravi 5.000 ili nema ni firmu i slično. I gomilo stvari, Dembilzer je na glat. Znači, američke firme glat iz Googlaš dobiješ, kakvi su im bilansi. To ništa nije sad nešto da vam je nemoguće. Bilo koje druge firme, Dubai i slično ove firme, što ovi obožavaju da otvore, svašta nešto možda nađeš na time. Znači, bukvalno lako im nađeš na sajtu šta je iz Googlaš i mi shvatiš da tu nema ničega u principu. Ali opet cela fora, da bog da njih bilo što više. Da se mi što više razdvojimo kao dva sveta. Ja s tim svetom ne želim da imam ništa i vama preporučujem da nemate ništa. Opet nemojte ovo moje da smatrate kao univerzalnu istinu, propustite ga kod sebe, pa pičite tamo. Ali mislim da će vam financije pomoći u tome da shvatite da li je nešto smisleno ili nije. Znači, sve velike kompanije koje možete nađete, tipa uzmete Google, Amazon, nije ni bitno, znači te sve bukvalno velike, znači njihovi bilansi su transparentni, doduše oni su na berzi. I tu vi vrlo lako vidite koji su to podaci, koliki su njihovi prihodi, koliki su rashodni, kolika je neto marža, u šta ulažu, tu ne možete verujete šta sve imate. I onda kad pogledate takve parametre i kad vam neko priča da je milijarder, a izguglate mu bilans, nema promet 50 miliona, znači da laže, ne, bukvalno besmisleno laže. Sa te strane. I recimo, naročito interesantno sa ovom zapadnom hemisferom, doduše Amerika izrazito, Evropljani ne toliko, Amerikanci preteruju bar za 2-3 puta koliko imaju para. Slobodno podelite na 3 i dobili ste otprilike koliko oni tačno imaju. Znači, to je neverovatno. Uzmite Trumpa kao prvi primjer. Trump je pitanje da li je bio vredan milijardu sa te strane. Ali ono nebitno je. I s druge strane, kad dobijete te procene, recimo ta lista, baš sad nedeljnik je objavio listu, to je vrlo upitno, znate, to su sad parametri, ono, puta 5, puta 10. Ali nije u tome fora. Fora je jednostavno da shvatite njihovu strukturu biznisa. Da li oni zaista imaju dobru neto marginu? Da li je to bolje od većine ili nije? Ali da se vratimo na to. Jeste čuli šta su prihodi, šta su rashodi? Pretpostavljam znate, a? Šta mu dođe, ajde da čujemo. Dobro. Što potroši, recimo, ajde. Ok, dobra definicija. Vrlo dobro. Znači, to vam je prva suština. Ništa drugo nego obični prihodi i rashodi. Prihodi mu dođu ko neki plus, rashodi mu dođu ko minus. Rashode najčešće poistovete s troškovima, manje više jeste isto, da ne tupimo sad u detalje da li je isto ili nije. Šta je suština? Nemojte da vezujete nikada to za odlazak para s računa. Znači, ni prihod, ni rashod ili trošak nije vezan da li je došao novac na račun ili otišao. Znači, prihod bi trebao da bude ja dobijem neke pare, rashod bi trebao ja tebi dam neke pare. Uprošćeno rečeno. Međutim, to nije povezano. Prihod nastane onda kad ja tebi pružim uslugu. Da li si ti meni platio ili nisi, to je drugi problem. Pričat ćemo o problemu naplate. A isto tako, rashod ili trošak je onda kad si ti meni nešto pružio, možda si mi prodao si mi stolicu, nije ni bitno, ali ja ti još nisam platio. Znači, nije vezano za pare. Keš je nešto drugo. Ne, nije uopšte vezano za to. Vezano je za događaj koji se desio, prodaje ili kupovine nečega suštinski, pa je trošak ili je prihod. Znači, to je prvo i osnovno. Jedna od ključnih stvari, recimo, kad radim nekim svojim mentorskim programima sa preduzetnicima, šta mislite, koji je procenat preduzetnika, malih preduzetnika, pošto ja uglavnom radim s malim biznisima, i ako ste niste primetili, ne volim ove avione, kamione, to brzo je. O, pošto mi se čini da baš ne može, baš iz mog dosadašnjeg iskustva, baš tako. Ili može, ali statistička verovatnoća je 0,01, a ja ne verujem u tu statistiku jer je to više nego gore od treće, tako da... Ne želim time da se bavim. Šta mislite, koji broj otprilike preduzetnika, recimo 10 preduzetnika, koji broj preduzetnika zna svoju tačnu dobit? Dobro. Ovo je iz mog iskustva, znači nije univerzalna statistika da sam sad ja nešto... Manje od pola. Manje od pola, dobro. Da, vi ste još uvek u optimističnom svetu, samo da znate. Moje iskustvo je jedan ili nijedan.
da zna svoju tačnu dobit. Tako da priča o prihodima i rashodima koja je osnova osnove, pada u vodu jer oni nemaju to. Pa imam otprilike 200 eura. Pa brate, nije otprilike 200, 150, 300. Nije kako za velika razlika. Kad to pretvorite, glavna stvar kod ovih, kod financija su procenti. Znači, svi vam tako mašu milioni avioni, kamioni, međutim, kad to pretvorite u procente, koji su od 0 do 100, odjedanput igrica je drugačija. Jer super je što on ima milijardu, ako mu je 0,1% profit. Pa bolje je ovaj što ima 20%, a ima manji promet od njega. Prvo manje se muči, manje ima posla, više zarađuje. Znači, nije uvek igrica s te strane. Znači, jedna od osnovnih stvari koje sam ja učio na financijama, prebacite to u procente. Znači, da li je profit ovoliki, koliko je to u procentima, znači, da li on zarađuje 10%, 20%, 11%, 50%, vrlo je različito. Naravno, opet ne možete posmatrati tako, u smislu, jako je različito, on možda ima 50 na 100 hiljada, ali na milion ako ima 30, opet ovaj zarađuje više, tako da nije prosto, ne može se uzimati tačno, ali jednostavno procenti dosta toga govore. I jedna od bitnih stvari kod procenata, i ovo su podaci sa berze, je kolika je ta marža, u stvari. E sad, ajde ovako. Znači, kad govorimo o marži, znači imamo bruto maržu i neto maržu. Bruto marža je u stvari vaš proizvod, znači bruto marža bi kod telefona bilo, telefon, koliki je prihod, znači ja ovo mogu lupam, sad ovo košta 100 dinara, da ga napravim, svi delovi koštaju 50. 50 dinara je ono što je bruto marža, u procentima izraženo, pa izrazite u procentima. E sad, ono što mene zanima da se uključite, i što je jako bitno, šta mislite? Ajde uradimo na dva primjera. Kako bi računali tu bruto maržu nekoga ko prodaje pljeskavicu i nekoga ko pruža usluge digitalnog marketinga? Znači, to je cena koštanja da ti, znači koliko tebe košta da pružiš tu uslugu, bez ostalih troškova u smislu zakupa i ostalih stvari, nego samo striktno ta usluga, ili koliko tebe košta napraviš jednu pljeskavicu. Svi sastojci pljeskavice. Ok. A kako bi to bilo kod digitalnog marketinga? Ajde, pošto to uglavnom je neopipljivije kod usluga. Vreme i trud uložen, da li je taj projekat težak za investiranje? Pare čoveka koji to radi. Ne vreme. Vreme nije moneta. Nažalost. Iako u praksi je stalo u financijama, ne znači ništa. Bar ne toliko. Znači, to bi ti značilo koliko tebe, jednim delom i vreme, znači ako jedan čovek tvoj utroši 100 sati da isporuči tu uslugu klijentu, nebitno sad šta god to bilo, ako radiš dizajn da mu isporuči sliku, 100 sati, a on radi lupam sa 160 sati, njegova plata, izbiješ koliko je 100 sati, e to je koliko je ta bruto marža. Neto marža je kad izbiješ i ostale troškove. Da li si platio neku zgradu da imaš, da li si platio neki računar, da li si ih zabavljao, da li su jeli i pili Coca-Colu, nisu i ostalo. I to su vam recimo bitne stvari. I kažem, kad pogledate berzu, dobit ćete jako priče o tome gross netom i neto marža. Znači, to im je jako bitno. Zašto? Zato što to znači da vi imate nekog prostora u ceni. Pa onda imate 1000 opcija šta možete raditi. Smanjujete cenu, povećavate, optimizujete, i tako dalje, i tako bliže. Ok. Ko navija za Zvezdu? A ko za Partizan? A ja, dobro. Šta znači keš? Kupa evropskih šampiona koja je osvojila Zvezda. Tako ga zapamtite. I svi ćete zapamtiti. Šta je keš? Na kraju, kada ste mali biznis, keš vam je suština. I kad krećete. Znači, sve ovo, prihodi, rashodi, budžet, neto, bruto marža, sve to, to je okej. Okay. Međutim, nema li keša ili gotovine, možete slikati. I najbitnije je da znate koliko vam je priliv keša, koliko vam je odliv keša. I koliko vi zaista imate u tom trenutku na računu. I to je nešto što će vam biti značajno. Sa te strane. Da li, je li pravio nekad neki budžet, makar kućni, ono mesečni, dobijamo volko, imam, ili niste to nikada radili? Da. Jeste, ok. Dobro. Isto je tako za firmu. Znači, vi u budžetu planirate sve. Koliko će para da stigne, koliki će biti prihodi, koliki će biti dotok keša, koliki će biti odliv keša, koliki će biti troškovi. Onda znate da li vam treba da se pozajmite za neke pare,
da li treba nešto dodatno prodajete, ne prodajete i tako dalje. I jednostavno to vam je budžet sa te strane. A zašto, evo ću da vam kažem koliko od 10 malih preduzetnika, koliko sam ja u praksi sreo da ima budžet? Nula. Nikad nije. Mislim, ono, sretnem ga slučajno, tako da je 0, nešto u nekom procentu, 0,1 njih. Ne znači da vam je ključan budžet, ali treba da imate neki orijentir. Jer je cela fora, vi onda ne znate gde bijete. Jedan od glavnih problema koje ja vidim kod preduzetnika je baš to što oni najviše, bar kod malih biznisa, znači ja vam pričam za male biznise, njih najviše radim, kad kažem male biznise, znači to je da ima promet 1 milion, 2, 3, to je to otprilike. Van toga gledam za sebe u teoriji, jer me zanima, ali nije da sad kao nešto znam previše, niti ja imam biznis od 10 miliona, pa sad kao mogu da vam dam iz ličnog iskustva, znači bez veze. Kod malih biznisa je to što ja vidim da se isključivo fokus baca na poreze. I to je smisleno u nekim situacijama. Znači, recimo, ako kao pojedinac budete radili ka inostranstvu ili vas ima par, imate jedno, dvoje, troje zaposlenih, znači tada budžet i sve te stvari, mislim, napišete na jednom papiru i to vam je dosta, ne mora pratiti i slično. Nije sad to nešto što će vam biti ključno i što će vam zeznuti poslovanje. Međutim, igrica, kad počnem da se širite sa malo više zaposlenih, hudi odamput, to postaje komplikovano. Sa te strane. I sad, ukoliko hoćete da se širite dalje, ne možete da se širite bez zaposlenih i bez ljudi. Možda će nešto da uradi na tom polju ova veštačka inteligencija. Trenutno je to bajka, lepo upakovana bajka, ali ćemo da vidimo u kojem će smjeru da ide. Pratite, ne znači da je besmislena, ali trenutno je više na rečima nego u praksi i vidjet ćemo dokle će stići sa te strane. Tako da, to je definitivno. Ona fora, ja imam skalabilan proizvod i to radi do nekog nivoa. Taj nivo zove uslove Balkana je skyrocket, znači bomba. Međutim, ako nećete biti programer i nećete praviti neki softver koji ćete prodavati, to nema nikakvog smisla, sve ostalo da jednostavno pričate. Znači, ima i drugih načina sa te strane. Mnogo biznis modela postoji kojima je zaista bitno da imate samo fokus na porez i to je najčešće kada ste pojedinac biznis. Nebitno šta radite, da radite neku edukaciju, da li ste isključivo vi dizajner, da li radite nešto, nebitno. Šta god radite za nekoga, nebitno, makar bilo i da ste vi ono e-commerce biznis, prodajete nešto online, ali vi ste sami zaposleni, sve radite i pakujete i ubacujete artikle i primate robu, sve radite sami, mislim, verovatno je moguće do nekog nivoa i to je to. Međutim, ako hoćete dalje, ne ide baš sa te strane. Tako da je suština da tad je okej da se samo fokusirate na poreze, ali imajte makar misao da trebate da znate ovo o financijama. Glavna stvar, sad u ovim godinama, što više stvari uhvatite, bit će vam lakše kasnije. Jer sad imate više vremena, a manje obaveza. Kasnije se igrica obrće, imate sve manje vremena. I sve teže i teže. A dobijate odjedan put, kako vam raste biznis, sve više skače vaša potreba za znanje. I uglavnom, šta se najčešće dešava? Ako je vaše znanje ovde, a vaš biznis ovde, vaš biznis će stići uvek vaše znanje. Mači, stiže ga 100%. Ali poenta je da ga stigne gore, a ne obrnuto da idete na dole. Znači, to je 100% pravilo. Ajde, ne kažem 100%, uvek postoji 99,99. Je da, ukoliko vi nemate znanje, makar to bilo znanje, da vi nešto ne znate, ali znate koga treba da pitate, i to je znanje, vi nećete, vaš biznis će uvek se vratiti na vaše znanje. I zato sad imate idealnu priliku. To sad verovatno zvuči onako, kao brate, imam svo vreme ovog sveta, imate, ali niko ne kaže da treba raditi ceo dan. Igrite se onog s početka Mitra Mirića, samo pomalo, svaki dan. To je to. Meni jedna od korisnih veština koju sam naučio u vašem periodu je brzo čitanje. I mislim da je jako korisna veština. Lako se uči, nikakav ne treba budete naučnik, samo treba malo da vežbate, to je to, i to na nivou 10 minuta dnevno, i to je to. I da, recimo u tom trenutku, davno sam merio, poslednji put sam čitao 1000 reči u minuti. I tada vam jedna knjiga ne znači 300 strana, 1-2 dana, ide lagano. A tamo ima dosta znanja. I sad je cela fora ko će biti u prednosti.
To je ništa spektakularna veština. Sa te strane, niti je nešto treba budete ekstremno pametni. Ja sam bio najgori u grupi, da znate. Kad smo završili to, taj trening praktično dva dana. Ali mi ta veština dana znači. Ne znam koliko čitam, stvarno davno sam se merio. Nije ni bitno uopšte, ali dosta brže čitam sa te strane. I jednostavno to mi znači. Engleski jezik vam je podobavezan. To prosto verujem da su vam već rekli 100 puta. I jednostavno, tu je većinsko znanje. I bit će vam dosta lakše. Možda će kineski da bude u budućnosti, ali vidjet ćemo da će ga učimo. Ili nećemo, o tom potom. Sa te strane. Tako da te neke stvari sada imate najviše vremena. I nećete ništa propustiti. Ni da izađete, ni da se napijete, ni da imate devojke, ni da imate momke, ni da se obučete. Ništa nećete propustiti. Ja se ne osjećam nešto baš sad spektakularno potištenim, da mi nešto fali. Sa te strane, ali možda je to individualno. Sa te tačke. Tako da, prosto, znajte da sad imate najviše vremena. Ne znam koliko vas prosto planira da ima sopstveni biznis, ali u jednom trenutku morate da se ne svedete isključivo na gledanje šta ima s porezima. I taj trenutak je uglavnom bolan. Ako ne znate ništa o tome. Jer suština da ćete sve naći eksterno, uglavnom u praksi pada. U smislu, uvek ćete imati da to negde nađete. Imaćete, samo to što je korisno, verovatno nećete moći da platite. Jer prosto to ne odgovara vašem biznisu. Njegov biznis je na nivou ovde i on rešava taj problem biznisa i košta 10 puta x, a vaš je na 2x i hoćete, ne možete da obacite do onog da platite, ali ono ako se vrati ovde, on ne može da smanji svoju vrednost, jer je ona 10x. I to je većinski problem. I uvek, u svakoj oblasti će faliti znanja. Uvek. Znači, to je prosto od, ne znam, poslednjih 100 godina uvek je falilo znanje u nekoj oblasti. I za šta god da se uhvatite, a da znate to, da budete prosečni ili iznad prosečni, nema zime. I naučite da morate da budete promena. Znači, svaki dan se menjate za po milimetar. I ništa više od toga. I opet, šta je na tom nivou? Ako danas zeznete, brate, ne znam, izašao si spavati se sad ceo dan i ne možeš baš sa te strane, pa nije nikakad nacionalna tragedija što si jedan dan propustio ili 7 dana nije nacionalna tragedija. Ali ubaci tu konstantu, promene bit će ti mnogo lakše. Ko živi kod roditelja koji imaju vlasništvo, stan, kuću ili bilo šta? Ko živi kod roditelja da imate ili imate u svom vlasništvu nebitno kuću, stan, vikendicu, nije bitno uopšte sa strane? Kada neko kupi tako kuću, stan ili bilo šta, šta je njemu trošak? Odnosno onaj rashod. Održavanje, dobro. Računi stan. Ok. Ima jedan nevidljivi trošak na koji svi zaboravljaju i uvek je tako nešto što sam video i ovi koji vode budžet ili prate prihode i rashode, taj trošak zaborave. Jeste čuli za amortizaciju? Možda kupe novogradnju, pa prođe par godina, pa padne 7 kvadrata. Šta je amortizacija? Nešto tog tipa. Amortizacija je kad ti kupiš stan i dao si 50.000 eura, na primjer, 100.000 eura, nije bitno, i on postepeno se troši, je tako. Ta cigla se haba, nešto se haba i ostalo. To nevidljivo trošenje, po znacima navoda, je amortizacija. Isto je kad kupiš auto. Znači, ti imaš neko nevidljivo trošenje. Znači, nije ono vidljivo u smislu polomi se tabla pa nestane. Znači, ne polomi se stan baš tako, auto takođe, računar isto tako. To je nevidljivo, to se zove amortizacija. Ta amortizacija je nešto što ja u većini slučajeva ne u 0,1%, nikada nisam vidio da neko računao sa te strane, bar možda se samo nisam sreo s takim čovjekom, verovatno postoji, ali nisam vidio da računa amortizaciju. Amortizacija je nešto što ljudi zaboravljaju. Znači, prosto, šta je suština? To održavanje o kome kažeš, uglavnom ta to spadne pod amortizaciju. Jer ovo je sad lepo amfiteatar. Međutim, za 5 godina nema šanse da ne mora se kreći, da neće nešto rikne. To se zove amortizacija sa te strane. Otpašće sijalica, ne može da ne crkne ni jedna. Sad imate niži stepen, više, ali nije ni bitno. Uglavnom, to postepeno trošenje nekih vrednijih stvari koje imate i amortizacija. Znači, kao kad kupite telefone, tako, on za 5 godina vredi manje. Pa ta amortizacija ga je pojela, u principu. Potrošili ste ga, nešto se tu pohabalo. On i dalje radi, je tako, ništa mu ne fali. Ali,
prosto vredi manje. Ne samo zbog amortizacije i zbog drugih stvari, ali jednim delom i zbog te amortizacije. O kešu smo pričali. Povrat investicije. Povrat investicije